I pozdrav youtuberi, moje ime je Šone, dobrodošli u novi klip. Daj youtuber, dobrodošli u novi klip, danas tu sa nama Impe i malo kasnimo, znate, vidite odakle počnemo. Pa de ovako, znaš, gume ono kuku, na, znaš kako drago. Ajde, ajde, samo ti. Pa nemoj odmah. Youtuberi, ovaj, dobrodošli u novu epizodu, ostavite like, subscribeujte se na kanal i ovaj, to je to. Inače, ako bude mali frame dropova, trebam novi sistem da radi. Jesmo u izjavu, jel ti znao kud treba? Otkud sam znao, majmune, da. Kako, otkud si znao? Pa što skrenuo vam? Nemoj mimpe bombe! Pa da, najebat ćeš za ovu. Najebat će youtuber za ovu, ali ne vezi. Ne vezi, youtuber najebuje za ovu, ali ovaj, o tom potom. A što, namjerno jebem te u usta. Namjerno ti ovo meni. Oh my god. Vidi, uspio majmun. Tu. Jeboli te su naš, okreć se, okreć! Ne! Ne. Dobro je, dobro je, ne, nemoj te bombe, a to nije dobro. Nemam ja, sam te bombe ima, samo te bombe imam, youtuber, sam sekunda. Nije ti dobro, ni malo. Koje bombe imaš? Ko tebe pita, evo ovi. Koje bombe imaš? Evo ovi, obični, brat, obični, oni najobični. A proximity? Pa nisu proximity. Ja kad bi ubio ovom bombom, ja više ne bi igrao u GTA 5. Joj, koliko sam te puta ubio, majmune, da. Ovom bombom, joj, sekunda! Jao! Sekunda, youtuber, sekunda! A da, ali me zezaš. Kakva je ovo trka? Šta si ovo trka? Šta si ovo u startu? Nemam pojma. Nemoj! O, bože! A, evo ga wallride, evo ga wallride. Jel wallride, svaka mu čast. Znači, taj to je naučar, dobit ću ja da napolu. Ništa tebi. Aj, nisam dugo, nisam dugo dobio. Jel ti to mene nešto jebeš sad, jel? Sad ovo treba biti podjebancija kakva. Znači, lagam wallride i ja padnim. Što sam prešao? Brzu pičku materinu. Da, ja ću sam u ovim allrajdovima svega, mi niko mi ništa ne može. Niko ništa ne može. Smir se, Šone, dobar si, smir se. Čuj, niko, ja te bezu u tvoj epizod, ne vezi. Ba davno nekad bilo. Dobro, čuj, nekad bilo, malo prije bilo, manj beza. Ljudi, hashtag Impe terorista, pišite, terorista se vratio, dok se ja vratim, on se vrati, razumijem. Znači, Impe terorista, tišina. Ja sam sam sa Gidrosom pakt stvorio da ga ne bombardim, a tebe smijem. Kakav pakt? Kakav pakt, terorista jedan? Youtuberi, inače, ovaj, kakva je utrka, šta si ovo startu, ovo bog više ne igra. Ekstra, ekstra trka. Nabijem ja tebe nakurac, ba, ekstra, ekstra. Ovaj. Kuću, pičku, mater, ne. Ja ću dobiti dana. Jaj, pa što. Jaj, sunce ti, jebem u pizdu. Pa nemoj što ne DNF da. No, dobit ću DNF. Na kraju ću izreći špitat u prvoj trci youtuberi, znači. Ne. Jaj, pao sam. Ne. Pa, kuga sam grunuo ovdje, jel? Pa jebem li ti pičku mater, jesi ti to već na wallride jebem? Mrš majmune jedan, ja prešu wallride. Ma jebem te usta, ba kad prije, znači koliko, aaa pa ti si minutu čitao ispred mene. Ne vezi, i DNF je za ljude što se kaže. Evo, ako hoćete da stvorim i sa Šonetom pak da ga ne bombardujem, neću što. Terorista, Impe terorista, en pra, nijem prazna ba ti. To samo malo na početku, vidi pao sam. Šta na, malo na početku, dok sebi ne osigura prvu poziciju, razumijete? Neću više, pa eto, čekat ću te, eto majmun jedan sačin. Koga ću čekat? Eto, tebe. Ti mene. Tebe, čekat. Ma ti šupčina, ba ne bi ti tu. Ne bi ti tu, ba. Hoš ti mene pobijetu se, šta ćeš, hoćeš, jel? Šta bola? Šta ti je bo? Šta ti je bo? Napusti objekat! Ne znam šta sam pošao da kažem. Napusti svoju sobu, marš napoli. Joj, ako te pijecu umo, pa ja bijem ispašit, znaš šta. Odstupi od kompjutera odmah. Šta će ti ispast? Odstupi od kompjutera kad sam treku. Ma mrš. Zvaću ti mamu, reću. E, to vidim te, vidim te. Aaaa, sam što ti drugi krug, ja još prvi. Nije, ja sam drugi. Evo ga, ima. Pa jebim ti, ljep, pip, nema pip na mom kanalu. Lagam wallride i nemojte spita što ređam. Lagam wallride, a ja padnem youtuber. Nisam da opet pao, ej koji si ti majmun. Hajde nema vezi nekada, još bolje za mene. Jebo te otac moj da te jebo i trku. Jebo te pita, jebo te pita. Jebem ti uštipak svaki. Jebem ti ono tijesto za. Jes ovaj Šone majmun, ljudi moji, ovo nije realno. Ovo nije realno. Daj ba čut majmune, ja... Ja nikako da ozdravim, čuj kakav mi je glas, čovječe, ne čujem sam sebe. Da bog da... Da bog da ti!
Šta, šta da Bog da? Pa da Bog da ozdravio majmune jedan. A budali frera. O jes frer lud, da Bog da... Da Bog da živi još toliko i dosta ti pička za tebe. Ovaj se uredio djuberi. Ovaj... Ništa ovdje na f, dobijam na kvadrat. Nećeš znači, dobiti, ko ti to rekao? Zapcaj se jebote. Sunašce. Zapcaj se, o jeba miš. Joj, ne možeš to dok ne kažeš poljubim ti Pinokija u levi obraz, to ne možeš. Ma poljubim ti pičku matrom, bacim se bom ovako pod noge i mrš. Nije, e, alo, idemo, nisam uspio, idemo u trku broj 2, ne mogu ja više ovu. Trka broj 2 u razredi. Ovdje, znači već sam se malo smirio, razumiješ, dok ono prijeđe u drugu trku, što ne se smiri. Dobrodošli u novu trku, tu je naravno Impe konj, svi znate dobro Impeta konja, ovaj, i hvala svima unaprijed ko napiše Impe terorista, evo počeo sam da lagujem Impe. Šta, a namjerno, jel? Dobro, dobro, vidit ćeš ti za ovo, ja sam nikad u životu drao. Ovo sam, ovo sam namjerno radio, e, da što ne konzerviram, ali vidi gdje se zabije, bože. Impe, jel ti nešto baguje ovo? Koji si ti majmun? Ja majmun. Pa iz normalna, bo pusti me! Neću ja više, neću ja više da serviram, et sad me ostavio frajer, a lagana sam ja trud. I meni malo prije kaže, joj kaže što ne igruo sam brate, danas malo bio. Joj kaže dobre trke ovo ono, hoćemo i snimat, rako hoćemo i ja tako. Ko je rekao da igrao, šta igrao? On uvježba sad baku, čuti majmune, on uvježba. Ja te krenuo da igram. Šta si te krenuo da igraš? Ti tek... Mjodi govna, danas nisam uopšte bio tu. Ma laže ba youtuber, laže ba ko pašče, laže vježbu on ovu pa me zove. Još ja gledam što mene zove da mi trke snimam. Čuti, pazi što ti... Pazi šone bombe, pazi bombe. Kakve bombe? Pazi, nemoj mi bombi! Šalim se, nema, vidiš da je, da je samo standard trka. Pa jebem te usta što sam sad išao po ivici u ulici. To jest, vamo, ne vesi, ne vesi. Aj, što ne moraš lijevo da ideš skroz. Znači, treba desno, dobro, hvala. Znači, hvala, inači uđu... Jebu li te! Jaaaj, šta pijaca je ovo? Svaka i štan svaki. A, Impe, poznato mi. Jaaaj! I meni je poznato. Kome je poznato ljudi, pišite u komentar. Meni nešto poznato. Meni nešto poznato. I meni je boga mi. Tu je MMT Matija. Tu je Impe, banovat ćete što smo startao ovu trku. Banovat ćete. Šta je bilo? Pa pade na kraju. Nis valjda. Pade na kraju majmune jedan. Pogodi šta, rez dragička. Šta? Pa rez dragička, slobodno. Jesi to prešao pičko jedna, prešao joj majmuna. Šta? Aj, aj ja se ponadu, a jeste vidli? Ja, joj majmuna, jeste vidli majmuna? Neko mene svira na polju. Kome? Ja, vidi gdje prođe, pa jel realno gdje sam prošao? Vidi ovo sve gati. Oh my god. Vidi ovo. Ča, prošao youtuber. Dobit ću da ne... Pro. Ja, da ja se ja ponadao baš. Vid nekom svira, priča. Čekaj tamo majmun jedan, šuti. En pade šuti. Mikrofon. Dobro, neću dobiti DNF. Oh my god. Youtuber... Čekaj sekund. Da mi njeg njegu... Evo, 8, 7, 6, 5, evo ga. Sad će ja dobit šone, samo sekund. Če ode, upu, klipa mi ode. Ja se nadam da ste vi uživali u ovom klipu. Ukoliko jeste, ostavite like. Ukoliko niste, ostavite opet like. Subscribeujte se, posjetite ovog strana Impeta. Što je bala, pust me, što je? Hajde ti odjavi klip bez mene. Molim. Hajde, sad ću ja doći za sekund, samo ti odjavi klip bez mene. Ljudi, ajde, čujemo se, čao, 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 čao. Odoj, pa joj, odjavijem klip majmune jedan. To bilo to, lijep pozdrav i čao kao što bi rekao Impe. Oj.